Testa legende, dobrodošli u novi Match Attacks video. 98% Match Attacks bindera je popunjeno, vidjet ćete kako to izgleda, stvarno prelepa i preskupa kolekcija, ali draga. I vidjet ćete moju novu karticu, definitivno nešto što malo ko ima i čime malo ko može se pohvali. To je Celebratory Memento i Novčić UEFA Lige šampiona. Prelepo izgleda, vidjet ćete izbliza. I na kraju ćemo malo nešto i otvoriti. Kupio sam novi ovaj binder. Zašto? Zašto sam skonto da mi je lakše da sve duplikate kojih imam 1000 stavim u njega i onda posle možda ako neko bude želeo prodam ovaj binder kad popunim ovu kolekciju koja je jako blizu. Plus naručio sam 8 megatinova jer sam veliki idiot. Čisto da vidimo da li možda nas usere nešto kao još ova jedna kartica, da imamo da li ćemo dobiti. Tako da, znači, kako izgleda kolekcija, specijalna kartica i binder, otvaranje gdje stavljamo duplikate. Ajde prvo binder, pa ćemo karticu, pa ćemo otvaranje. Može tako, karticu ćemo staviti iza, možete da gledate, ok, binder. Dakle, ljudi moji, pri kraju sam. Nekih 10 kartica mi fali u binderu, s tim što mi stiže dosta veliki broj. Stiže mi dosta veliki broj, jedino što mi je preostalo, što sigurno nemam, jesu ove ovdje kartice. Znači, 466 Messi Black Edition. Ako neko ima, ako neko želi da se menja za njega, javite se. Imam Haalanda duplikat i daću vam koji god hoćete kartica, samo eto da kompletiram, da ne moram da se cimam. Možda bi ispadne iz tinova, ko zna, možda mi ne bude trebao, ali eto, ako imate Messi 466 Black Edition, javite se. I 3 Limited Edition kartice, za ove moram da se menja, sigurno mi neće ispasti iz megatinova. Znači, treba mi Limited Edition 5, 16 i 25, daću vam više kartica za njega. Zavisi šta da vam dajem, ako su obične, daću vam i po 10 komada za jednu, samo da skupim, te 3 mi fale. Tako da javite se, znači Limited Edition 5, 16 i 25 i Messi Black Edition, jedino to mi nedostaje. A sad ćete vidjeti kako izgleda ovaj binder kada dođe do kraja. Iskreno, jako lepa kolekcija. Također, ako imate ovih paralela, znači ovih plavi sličice, za to mi se javite, daću vam 3-4 obične za tu paralelu. Mislim, pod pom isto koju stavljate, ja imam jako puno duplikata i ne znam šta ću s njima, iskreno. Tako da, ono, menio bi za te paralele ako ima neko. Mislim, ne planiram sve da skupljam, niti to nešto ozbiljno da skupljam. Ali eto, inače, ajde pre toga da vam pokažem i ovo, da, ovo će vam biti jako zanimljivo. Ok, ako imate i ove štitove i ove, kako se zove, krom sličice, i za njih ću vam dati 10-15 kartica ako želite za ove shieldove i za ove krom. Jer i ajde, reko, imam jako puno duplikata, plus ću dobiti 8 tinova, tako da ću imati još više duplikata, imat ću nekih 1000 kartica duplo. Pa slobodno se javite, ako imate, znači, ovaj štit, imam Arnolda, imam Tonalija, prelep štit. Imam Dipola, isto jako lep štit. Imam Nuknukua, isto lep štit. Onda imamo Tavija, to sam dobio iz otvaranja. Lautaro sam skupio. Tavenier, njega sam jednog menio. Stiže mi Velverde, prelepo. I ove krom kartice, Nunez. Onda imam Kamavingu. Onda imam Davisa i imam Golovina, prelepe su, prelepe su, ovo su neki ekstra stikeri, prelepe su, stvarno. Tako da ako imate štitove, ove krom, mislim, jako je teško skupiti, vjerojatno ni ja neću moći skupiti jer jako se teško dobijaju. Nisu nešto retki ni skupe, sada kao imate 500 eura i tako nešto, za 500-600 dinara ljudi prodaju bez problema, tako da ja ću vam dati puno kartica i bit ćete srećni, a ja ću biti srećan na prvom da skupim što više, tako da, znači, ovo isto ako imate, javite se. A sada nastavimo, dakle, sa binderom, znači paralele isto, te plave, ako imate, što da ne, ali ono, nije pod obavezno, ne dajem nešto jako puno sad za njih, jedino ako vam fali nešto, pa rado ću uleteti ovih običnih, pošto njih imam baš puno. Dakle, Chelsea kompletiran, cijela ekipa Chelsea, dakle sve imam, volio bi krom, ako ništa, to je ovu paralelu grb, to mi je ono prioritet, zato ću dati malo više ako imate grb. Manchester City isto ceo kompletiran, nemam ni jednu paralelu i nemam paralelu grb, to ako imate isto javite se. Onda Liverpool, tu imam jednu paralelicu, isto ceo tim kompletiran, prelepo izgleda. West Ham United, ceo kompletiran, prelepo izgleda, evo je jedna paralela. Vidite, nema neke velike sad razlike kad imate paralelu, ništa specijalno, tako da, ono, lepe su i ove obične, ali eto, ako neko ima ko će da da, slobodno, ako ne planira da skuplja. Ovdje mi u Tottenhamu fali navodno jedna, ja ne znam zašto mi ova fali i da li mi je stigla, koji je to broj, 72. Lado je nisam ubacio, znači dao bi je na menjanje, nisam je ubacio u album, ja sam DGN, majke mi, osao meni može se desi. Znači, dobijem karticu. I ja rekao, jao, šta mi je ovo čovjek poslao, koji će mi đavo, i evo, znači evo, sad sam mi ubacio 72, Tottenham, kompletiran, ko zna koliko još ima ti kartica koje ja nisam ubacio, kao imam ih, ne trebaju mi, eto, dao bih na menjažu, majmun, dobro, 72 ubačena, eto, Tottenham je ceo, Arsenal ceo, odlično izgleda, Manchester United ceo, i Ronaldo smo dobili, evo ga ovde, onda Real Madrid ceo, prelepo izgleda, imam ovde dosta ovih paralela.
Barca, cela, kompletna, lepo izgleda. Atletico Madrid, brutalan, imam jako puno paralela, čak 5 komada. Paris Saint-Germain, ceo kompletan, sve imamo. Bayern München, ceo kompletan, sve imamo. Borussia Dortmund, ceo kompletan, sve imamo. Njih falile su mi dve do samo kraja, jedva sam našao, odlično je ispalo to na kraju. Bayer Leverkusen, kompletan. Leipzig kompletan, imamo i dosta Leipzigovih paralela, imamo i neki duplikat, ako neko ima duplikata pa će se menja, može ovih paralela. Ajax, PSV, može, evo ga. Benfica, Betis, sve kompletno, tako jeste. Sociedad, Villarreal, sve kompletno, sve 100%. Porto, vi se mislite, pa šta vam fali čoveku, ali vidjet ćete, ima na kraju malo rupa. Onda imamo Monaco, Milan, Inter, Juventus, sve je kompletno, Lazio, Roma, Lazio grb, jako sam ga teško dobio. Onda šta je ovo, Celtic, Rangers kompletni, sad idemo next gen, sve su tu, bukvalno sve next gen sam skupio. Legende, sve su tu, ovaj Alonso mi je falio dugo, Čavi Alonso mi je falio, ali sam ga našao. Onda, Signature Style, trebalo bi sve da mi stižu. Dakle, ove tri trebalo bi da mi stižu. Jednu ima Milanius, dve mi stižu ovako i jedna mi ovde fali, tako da i to je sve, ja mislim, manje više izmenjeno, da sve stižu. Onda ovde cijela strana Signature Style kompletna i 100 Club, evo kako izgleda 100 klub. Znači, imamo Mbappea, Benzemu, Salaha, imamo ovog Kurtovu, Verratija, svi su tu, Sané, Alaba, kompletirano. I to prelepo izgleda ovaj 100 klub, volio bih da njih ima još. Heritage, ovdje fale dve, mislim da mi stižu. I ovdje crne, Haaland mi stiže, tačnije stižu mi dva Haalanda, njega ćemo ubaciti, on ide ovdje. I ovdje fali Messi, njega nemam, ako imate Messi javite se. Mislim, ima ispada, nije neka sad ekstra retka kartica, ni nešto nemoguće. Većina ljudi ima Messi, a većina ga je dobila. Eto, ja nisam imao sreće da ga dobijem. Tako da valjda ću ga uspjeti zameniti, on mi još fali. Ovdje Heritage stižu. Biće popunjeno, u tranzitu su i ova ovde, i ovde mi fali jedna i to je to, ove limited edition ovde imam sve, sve sam kupio tinove, ovde sam popunio one tri iz update packa i sad ću ovde jednu da gurnem ovu, ne znam zašto nisam dobio tu exclusive karticu kad sam otvarao svoj starter pack, nije mi došla li neki bug, tako da ću nju staviti tu, a ovde su sve ove limited edition iz mega tinova koje imat ću dupli, mislim da ću te tinove prodati, znači ako nekom trebaju ove limited edition kartice, daću ono ispod cene, daću vam te kartice i tin upakovan, pa eto ako nekom treba javite se, imat ću znači 8 tinova, svaku po dve. Onda ovde su tu limited edition, ovde fali jedna, ovde fale 3, 4, ali to kao navodno stiže, pa ćemo vidjeti da li je to, i ovde fale 2, i jedna 4, i ovde idu one, ja mislim, iz kalendara, tako da ove ću pomeriti na kraj, i onda ću te iz kalendara, vidjet ćemo šta ćemo još staviti, šta ćemo još tu ubaciti, to je to ljudi moji, ovo je 98% MatchAtax albuma, možda se popuni u Srbiji samo 99%, jer blue sličice nikad nećete naći, ali kažem, ja sam našao ove zamene, tako da će to biti ekstra. To je to, a sada vam ispričam kako sam dobio ovog Jordi Albu specijalnu Celebratory Memento karticu sa ovim novčićem Lige Šampiona, prelepo izgleda, vidite kako je debela, znači ogromna je, nije neka sad ultra vredna kartica, ono da neko da dobije 500 evra, da nije, mislim da vredi oko 10 evra, nije ono sad nešto specijalno kao ultra redko i vredno, ali je lepa, nisam je ja dobio, menio sam za nju, dao sam baš puno kartica, nekih 40 i plus nekih sličica Premier Lige i plus ne znam šta još, tako da svaš sam dao, ljudima nije trebala, hoće da popune ovaj binder, što je realno, ovu karticu nema gdje da stavite, nema mjesta za nju binder, možda ako samo da je čuvate negdje na vitrini, na polici, ali realno, ako ste mladi, ako manje više nemate para da završite ovu kolekciju, što da ne, ja vam dam, brate, 50 ovih kartica, vi ubacite sve u binder, približite se kraju, a ja čuvam kod mene na polici, iza treba da mi stigne polica, ja čuvam ovu karticu tu i neću je naravno prodavati, mislim, nije mi cilj da od ga zaradim, nego da imam nešto lepo i retko, tako da prelepa je kartica, ekstra je, hvala ljudima što su poslali, veliki pozdrav za njih, dobio sam i par štitova od njih, tako da jako su oni lepe stvari dobili, ali evo, zato sam ja uzem Megatinovi, ja prvom dobijem još ovako nešto, imaju potpisi, imaju delovi dresova, oni numerisani i to, tako da eto, ja se nadam da će biti nešto super, prelepo izgleda Jordi i eto, držat ću ga na polici iza, prelepa kolekcija, sad otvorim ovaj binder da imamo da će nas uzeti da dobijem nešto normalno, fino i dobit ću neke limited edition kartice i to, pa da imam zamenjanje, da ovaj... Daj, prvo da ga opakujem, jel da, ja dobijam sve igru i onaj game guide i sve dobijam duplo. Znači, igra, ovaj binder je tu, s ovim upucijima. Sad ću probati da mogu da stavim ove druge
slike u Binder što sam dobio iz update seta, samo da vidim jesu to iste, jesu iste, nisu, ovi kartoni su manji, znači ne može da ga upadne tu. Ja se nadam da može, širina je ista, ali kraće, sad ću probati da ga ubacim i kako će. Iskreno izgleda i bolje nego što se nadao, top izgleda, znači ubacio sam ove kartončiće preko ovoga na kraju, tako da znači s polja izgleda drugačije, a unutra imam ovu checklistu kako to i treba da bude, tako da odlično, znači ovaj Binder će ići svi duplikati i menjat ću dok ne skupim sve posle te duplikate, ono, ako bude mogo za nešto da se menjam, super, ako ne, prodat ću ceo Binder, pa eto neko će imati mnogo lakši posao da skupim u kolekciju, bit će mu lepše, daću mu i ovu tablu za igranje, daću mu i game guide. A šta smo mi to lepo dobili u ovim pakovanjima, daj sada otvorimo da vidimo, dakle ovo je 12, 6, 12, 12, 3 puta po 12, 1 po 6, ajde vidimo, možda će biti nešto fino, ovom 6 su one limited edition, a ovde, ajde, znam da dobijem Messija, brate, kako bi to ludnica bila da dobije Messija, ostavit ću ovo za kraj, kad bi dobio Messija, brate, znači ne bi morali da se menjam, samo za ove limited edition i ćao. Prva kartica Militao, okej, okay, dosta retka kartica, fino, Ansu Fati, Mendez, ove ćemo samo da šivamo, sve smo ih vidjeli, Gnarbi, Dani Juma, Morelos, Regulion, ko je ovo, ovo je 312, nevam pojma ko je ovaj, Ben White, Jose Maria Jimenez, Next Gen smo dobili, Baida Shile, realno dosta retka kartica, uopšte nije toliko česta, lepo, Heritage, ili neka koja mi fali, 478, ko je ovo, Angel Correra, nažalost nije neko ko mi fali, ali svakako izgleda jako fino, Angelo Correra, ok, Heritage, bit će fino za menjažu, stavljamo sa strane, imamo još, još dva pakovanja, kad bi neki Black Edge ubao, baš bi se obradovao, baš bi se obradovao, ali idemo dalje, dakle, Giroud, ok, Liamer, dobro, Masakuaku, dobro, Džeko, Isak, Nunez, ja u njega sam bio dobio Chrome verziji, Tomijasu, dobro, fino, Manchester United, Grb, Verratti, dosta redak Verratti, Luka Modric, Styler, potpis, Gabriel Martinelli, već sam ga dobijao, imam ga, ali za duplikatini, loši, evo ga jedan, Chrome, što mislim više bilo sam dobio neki Black Edge, ali ajde, nema veze, evo ga kromica, nju ćemo ubaciti, zameniti, lepo, nije loše. I treće pakovanje, ajde, uzdam se u tebe, valjda su ubacili nešto dobro, brate, u ove, dajte mi nešto retko i fino i dobro. I zanimljivo, jel moguće, ništa neću pametno dobiti, okej, ovo je dosta retka, Vertogen, Fekir, dobro, dobro, Fekir, sam da ih ne preklopim, Blind, dobro, Sandro, kao Kante, ok, Kosta, brate, ova je jako redka, ova je jako redka, 299, ja ga ni ne pamtim kako izgleda, vratno ga nikad nisam dobio, Fofana, Gundrogan, Kane, Ederson, njega igram u FIFA Mobile, odlična, Next Gen kartica 404, dosta redak, Jeremy, dosta redak, 100 Club, Verratti, ok, nije loše što je 100 Club, ali više bi volao da je nešto drugo, i na kraju, ajde vidimo šta je u ovom specijalnom pakovanju, dakle, to su ono dve limited edition, jel tako, jesmo dobili, ne, ovo su, aha, samo limited edition, a čekaj, šta je ovo, Scan this clothes, 100 million up team, aha, a ovo je, specijalno ona kartica koju, da li sam ja dobio ovu karticu, gde mi je, šta sam radio sa njom, nemam pojma, rewards card, dobro, Arnold, Vinicius i ove četiri kartice koje idu na kraj, dobro, znači ovo su duplikati, limited edition sličice, ovo se dobija u svakom ovom pakovanju, a ovu ću da gurnem tamo u binder da ima ona jedna rupa jedno metru.